Ja smo krenuli od toga da je roditelj, odnosno njegova dete i zdravstveno stanje njegovog deteta na prvom mestu i da ćemo se obraćati roditeljima pre svega. Ali evo, na primjer, kada smo odneli proizvod na kliniku i razgovarali sa prvim pedijatrima, mi smo od njih čuli da je taj sistem neophodan i na samoj klinici. Poštovani slušaoci i gledaoci, dobrodošli u još jednu epizodu Office Talks specijala u okviru kojeg razgovaramo o inovativnim i kreativnim potencijalima Srbije. Ukoliko želite više da čujete o ovoj temi, ali i o tome šta se prethodi kreiranju prvog srpskog superklastera, pratite se na naš YouTube kanal i upalite zvonce kako biste dobili obaveštenje o novim epizodama. Office Talks specijal možete pratiti i putem audio platformi, linkovi su u opisu ispod ovog videa ili u opisu audio fajla. Office Talks specijal podržao je projekat Srbija inovira. Moji današnji gosti su Tamara Papić, osnivač startupa Baby FM i Vladimir Palović, direktor kompanije VM ili WM Equity Partners. Dobrodošli. Bolje vas našli. Bolje vas našli. Evo, Tamara, za početak, moram ovde da kažem negde na ličnoj možda osnovi, ono, dosta sam čuo o Baby FM-u, ali mi negde je fascinantno da evo prvi put danas na netokraciji zapravo govorimo o tebi, o tom startupu, o tvojim osnivačima, pa hajde negde za početak da nam zapravo predstaviš šta je Baby FM, kada je nastao vaš startup i koji negde problem zapravo rešavate. No, hvala na pozivu i raduje me i nas sve iz tima kad ljudi kažu da su negde već čuli nešto vezano za Baby FM, možda zato što je sam naziv interesantan, neki način podsjeća na radio stanicu, ali zapravo je skraćenica od Fever Monitoring, odnosno mi smo se okupili oko ideje da pomognemo roditeljima, pre svega naš suosnivač Ivan Soldatović je lekar i otac dvoje dece i sa svojom suprugom je imao, da kažem, dosta situacija gde su njihova deca imala visoke temperature i tu se suočili sa problemom da ne mogu da isprate, posebno kada je dvoje dece u pitanju, kada su izmerili temperaturu, na koliko minuta treba da se probude da temperaturu izmere, kada treba da daju koji lek, kakav je efekat kog leka, kom dete to je dao, i u tim situacijama danas jako često dolazi do grešaka i mi jesmo krenuli od tog ličnog problema, da kažem, jednog od našeg osnivača, ali smo videli jako brzo da je taj problem prisutan i globalno, i kada smo pogledali istraživanje, videli smo i da, na primjer, samo u Americi na nekih 8 ili 6 minuta se dešavaju greške roditelja kod kuće u davanju lekova svoje deci i doziranju, ali i premor narednog dana kada deca imaju tokom noći temperaturu. Tako da mi smo osmislili jedan sistem, odnosno senzorsko merenje temperature kod beba i dece u kontinuitetu. Napravljen je tako da u jednoj pamučnoj traci koja se postavi oko pojasa u tom akselarnom položaju koji je inače standardan i preporučen u medicini za najbolje poziciju za merenje temperature, tu se nalazi jedna kutica plastici sa senzorom koja šalje signal na mobilnu aplikaciju i prati temperaturu u kontinuitetu i tokom cele noći ili 24 sata ukoliko je to neophodno roditeljima, i oni dobijaju zapravo alarm kada ta temperatura krene da raste, kao i notifikacije kada treba da daju sledeću dozu leka i koji lek su prethodno dali svom detetu. To je bila bazična ideja. Pazi, nisam roditelj, kao, ali imam kolege koji jesu i znaš, kao, uvek ta neka priča kao klinci, temperatura, tako da negde vidim zapravo potrebu za ovakvim jednim rešenjima, ali vidim i problematiku. A recimo, spomenula si tvoje osnivače, pa da čujemo možda malo više i o vašem, background, jer opet razvoj jednog healthcare startupa nije još razvoj jednog SaaS alata, kao moraš da imaš zapravo neki background da bi ušao u tu priču, da bi krenuo da se baviš razvojem takih proizvoda. Da, pa dosta se ovih dana govori o multidisciplinarnosti i možda mi jesmo neki način i primer te multidisciplinarnosti, jer smo se tako i upoznali kao tim. Ja sam radila u Sloveniji doktorske studije koje su vezane opet za neke senzorske ispitivanja i multidisciplinarni pristup i više senzora koji su merili uticaj boja na čitanje i kod dece koja imaju disleksiju. Ivan je se uključio u taj tim kao i par profesora sa našeg univerziteta u Beogradu vezano za statistiku, obradu podataka, i I u
upoznala sam u tom trenutku i Vladu, trećeg suosnivača, odnosno to je naš core team. Ivan je bio statističar i profesor je na Institutu za medicinsku statistiku, znači medicinski fakultet Univerziteta u Beogradu, i pored toga radio na velikom broju projekata koji su vezani za razvoj različitih medicinskih uređaja, kao konsultant za farmaceutske kuće, za dizajn kliničkih studija, dok je Vladimir opet potekao iz te inženjerske priče sa ETF-a i radio Amazonu kao jedan od prethodno timova koji su bili otkupljeni, da kažem, njihova ideja je kupljena od Amazona, oni su ceo tim zapravo je radio, nastavio da radi za njih i radili su na razvoju Alexa voice recognition sistema, tako da on imao isto ogromno iskustvo, a i posvetio se dosta, kažem, tim neuronaukama u poslednje vreme i okupili smo se oko ideje Baby FM-a, tako smo nazvali i tim i kompaniju kasnije, ali prvobitno smo učestvovali na jednom takmičenju, Imagine If, to je Cambridge-ovo takmičenje, Innovation Forum Cambridge organizuje u Beogradu u saradnji sa Health Tech Labom i Naučno-tehnološkim parkom. I ušli smo u taj program sa velikim brojem drugih startupa u zdravstvu. U finalu je bilo, mislim, 15-ak startupa i taj program se malo i odužio jer je nastala celokupna situacija sa koronavirusom, pandemijom. Ali zapravo dosta toga smo naučili kroz mentorski program koji nam je tu pružen. Tu smo upoznali u krajnjoj liniji Vladu, koji je sa svojom kompanijom držao jedno od predavanja, jako, jako važno za razvoj startupa. I mi smo pobedili zapravo da, na tom takmičenju, što je bio veliki vetar u leđe. I dobra strana trenutno startup scene, odnosno programa koji su ovde prisutni, jeste što jako brzo možete da se onda priključite na već neki naredni poziv ili program, i u tom trenutku mislim faktor sreće jeste prisutan, naravno, već je bio otvoren naredni poziv, to je Rising Star Starts, koji je organizovao takođe Naučno-tehnološki park sa Vladom Švajcarske, gde smo se opet prijavili, bili smo u jednoj fazi 3 meseca akceleracije i od nekih 180 startupa opet smo ušli u taj uži krug koji je dobio finansiranje, i tada smo osnovali kompaniju, i to je zapravo jako važno u toj ranoj fazi da startupi imaju kontinuitet u svom razvoju i da ne zaostaju zbog tih financija. Mislim, te financije svakako jesu skromne uvek u početku, ali su jako važne, i opet smo, evo sad ovaj program se završava, a dobili smo financiranje opet od trećeg programa koji je StarTech, organizovao ga je NALED, naša Vlada, odnosno kabinet premijerke i kompanija Philip Morris, i opet za taj program smo imali podršku vladine kompanije WM Equity Partners, da kažem, tako da za pripremu finansijskih planova i uopšte našeg nekog biznis plana, tako da ta vrsta podrške nam je jako značila i mentorstva. E, Strava, a reci mi, sad pošto zapravo vi ste krenuli da razvijete proizvod u doba korone, koji je bio jedan potpuno nenormalan period, pogotovo za ovaj health tech industriju. Pa me zanima koliko je bilo izazovno razvijeti jedan proizvod koji nije samo softverski, već da kažem ima i hardverske komponente u doba korone, ali i možda još bolje pitanje kao koliko je zapravo komplikovano bilo razvijeti jedan health tech proizvod u Srbiji. Da, dobro pitanje. Svakako jeste, mislim, sve te nove regulative su usporile ceo proces na neki način, ali ne toliko, zato što mi smo radili, to jest u toj prethodnoj fazi na izradi prototipa, sada na izradi MVP-a takozvanog, i nije nam bila potrebna velika količina komponenti, a imali smo i sreću da je i Vlada neke od komponenti ranije pribavio za stvari kojima se on bavio, i da smo saradnju započeli zapravo i sa opet 2 fakulteta, jedan je tehnički fakultet u Novom Sadu i evo sad saradnja i sa ETF-om, sa profesorom Nedom Jovičićem, a prethodno i dalje imam, izvijem se, saradnju sa profesorom Goranom Stojanovićem i njegovim timom u Novom Sadu,
Tako da neke stvari koje su nam bile potrebne smo dobili od njih, da kažem, za sklapanje tog prototipa, ali definitivno za poručivanje novih komponenti već su sad svi u tom strahu da moraju da ostave neki backup ili period, da li će nešto stići na vreme ili neće stići, koliko će se nešto čekati. Globalni, globalni supply chain je sada ovih dana baš zeznuta stvar. Tako da sa te strane postoji pritisak i postoji rizik, ali druga strana opet ljudi su naučili da rade online, tako da i brzo su se adaptirali na to. Tako da svako uradi svoj deo posla bez obzira gde se nalazi i opet nekako dostavi se jedna druga treća stvar od jednog do druga treća osobe i tima. Iz Novog Sada nam stignu poštom brzom, pošto oni su zaduženi i za jedan deo koji je zapravo inovacije sa srebrnim nitima koje smo uveli, koje su zapravo u tkanini, koje na većoj površini mogu da prikupe temperaturu i u dodiru su sa senzorom, tako da taj mikrosenzor nema dodir sa kožom zapravo, nego samo sa srebrom, a srebro ima i antialergijsko dejstvo i ono je u dodiru sa kožom. Tako da oni nam pošalju to što je potrebno i onda se proizvod testira, pa ima svoje cikluse, tako da sad mogu kažem da sam zadovoljna. Ne, zaista, zaista je cool čuti da niste imali tih problema, a sad ono morate pitati mi kao, pošto nijedna preduzetnička priča nije bez nekih one začkoljica i zavrzlama, da li je bilo nekih problema, nekih izazova pri razvoju samog proizvoda? Da, jedan od izazova je sigurno, mi smo i krenuli tim putem da naš proizvod, osim toga što ima to stabilnost i preciznost u odnosu na ostale konkurentske proizvode, prođe i klinička testiranja, tako da zbog zauzetosti i lekara u ovom periodu često se dešavalo da moramo da sačekamo određeni period da se vrati iz COVID bolnice, da li sam direktor, na primjer, dečije klinike u pitanju zbog svojih obaveza ili drugih lekara, da bi mogli da nastavimo komunikaciju, pripremimo dokumentaciju, dobijemo od njih feedback šta je potrebno, kako uređaj treba da izgleda za kliniku posebno, za to testiranje, tako da tu jeste, uglavnom se sve što se tiče tih problema tokom COVID-a tiče nekog kašnjenja ili čekanja, tako da to je. Pričat ćemo malo kasnije svakog iz ratifikacije. Sad, Vladimir je Tamara spomenula zapravo da su ono, kao tim učestvovali na nekoliko takmičenja i da su, da kažem, uspeli da zapravo putem tih takmičenja i konkursa i negde grantova prikupe, da kažem, inicijalno finansiranje. Ono što mene interesuje, tvoje neko mišljenje, da li misliš da danas zapravo timovi poput Baby FM-a lakše ili teže da dođu do kapitala, da li je to onaj pravi smart money, deliti da kažem pametni kapital zapravo koji tražimo i kako generalno danas situacija izgleda ako je uporedimo, ne znam, sa periodom možda pre 5 ili 10 godina, da li je to bolje, jer mi se čini da novca ima, da nema možda dobrih ideja za finansiranje, ali eto da čujem negde i tvoje viđenje čitave ove situacije. Pa hvala Marko na pitanju i prvo kad si pomenuo vremenski period u kome treba da poredimo, ja bih rekao da i ako poredimo sa samo pre 2 godine i to je mnogo dug vremenski period, imajući u vidu da start-upovi i druge inovativne kompanije žive i treba da prežive u jednom vrlo, vrlo dinamičnom okruženju. I složio bih se sa tobom da je situacija danas svakako bolje nego što je bila pre 2 godine kad smo se mi i upoznali sa timom Baby FM-a. I to je bio baš, evo, sjećam se kao da juče bilo, 11. marta smo imali u Naučno-tehnološkom parku prezentaciju gde su 10 start-upova iz okvira Health Tech Lab-a imali priliku da pičuju pred određenim brojem investitora koje smo mi doveli za tu priliku i bukvalno je korona pandemija je proglašena sledeći vikend, tako da evo mi smo se upoznali baš neposredno pre korone i od tada do danas zaista pre svega na ovom delu pre-seed finansiranja u smislu grantova situacija je značajno bolja i pre svega treba tu istaći ulogu Inovacionog fonda Republike Srbije koji zaista iz godine u godinu ima svoje pozive za grantove. Da, već dugi niz godina. Jeste, ali da kažem u poslednjih par godina oni su, da kažem, i više ih je u toku godine i veći broj start-upova podržavaju, što je takođe, da kažem, jako važno. I ajde da se zadržimo kod inovacijnog fonda, ono što je još važnije jeste da sada imamo jedan novi kvalitet u toj grant šemi,
odnosno kroz katapult akcelerator, imat ćemo udruživanje i, da kažem, javnog novca, odnosno novca od strane države i privatnih investitora. To je ono, da kažem, što je jedan novi kvalitet. A sa druge strane, važno je istaći da nije jedini inovacioni fond taj koji ima grant šeme, Tamara je već istakla i Raising Starts i StartTech, tako da stvarno hrabro je da startupovi imaju različita mesta na koje mogu da se obrate da bi dobili taj inicijalan novac, da bi nekako malo sistematizovali svoje misle, bi svoju ideju pretočili u nešto što je MVP i nakon toga da mogu da nastave da pričaju sa investitorima. U smislu, opet da kažem, kvaliteta na našoj startup sceni, istakao bih da je jako važna pojava finansiranja od strane mreže poslovnih anđela. I evo da kažem, naš projekat Srbija Inovira zajedno sa inicijativom Digitalna Srbija ima priliku da podrži prvu takvu transakciju u Srbiji, da je startup Tapni dobio prvo, da kažem, prvo finansiranje kroz od naše strane naših domaćih poslovnih anđela. I kada, da kažem, startupovi dobiju to finansiranje i imaju mogućnost da svoje iskustvo, ja bih rekao, testiraju i provere sa nekim drugim, ja bih rekao, uspešnim ljudima koji su odlučili deo svojih sredstava investiraju u određeni startup, onda su spremni da idu i u sledeće faze finansiranja. I pre nego što bih došao do sledeće faze finansiranja i VC fondova, istakao bih da ja mislim da je to jedan kritičan trenutak gde startupovi treba da nađu i prvog svog poslovnog partnera, odnosno da realizuju prvu prodaju. Jer, prvi korisnik je zapravo. Da. Tako je. I ne samo korisnike svakako, jer je dragoceno povratna informacija o proizvodu i kako ga naprediti, ali ja bih rekao da je pravi trenutak pre nego što neki startup dođe da pitche ispred VC fonda, da ima bar prodati jedan svoj proizvod. Jer suštinska razlika jeste među startupa koji je prodao jedan proizvod i onaj koji nije prodao ni jedan proizvod. Što se tiče sada scene VC fondova, i ona se po kvalitetu, da kažem, svakako napređuje. Do pre par godina imali smo zaista samo tu dva pionira, jedan je svakako bio ICT Hub Ventures fond i sa druge strane South Central Ventures je, da kažem, bio prisutan to 2015. godine i raduje nas da čujemo da oba ova tima idu sada u prikupljanje novih sredstava za osnivanje drugog fonda. A ono što je bio trend u ovoj godini, što naročito raduje, jeste da se značajan broj regionalnih fondova takođe zainteresovao za srpske startupove i da su se desile neke, da kažem, runde finansiranja koje su bile i po nekoliko miliona evra ili dolara. Da, imali smo baš na netokraciji ovaj veliki pregled, ovaj godine smo baš pričali s investitorima, ovaj što od domaćih fondova, da kažem, ono, naših ljudi koji zapravo rade možda u nekim ovaj, čak i stranim ili regionalnim fondovima, ali i sa ljudima koji rade baš u ono, velikim evropskim fondovima. Srbija je, ajde da kažem, čitav region centralne i istočne Evrope zaista postavljeno jako, jako, jako primamljivo ovaj, područje za ulaganje u timove, tako da ova godina je bila rekord, evo, ova epizoda se snima 15. decembra, bit će objavljena uskoro, ali verujem da do kraja godine, ako ne već u januaru, ćemo imati ovaj, još zapravo vesti o nekim rundama financiranja koje su, da kažem, zatvorene ove godine, tako da evo, 2021. je zaista godina koja je oborila sve moguće rekorde kada je finansiranje u pitanju. Tamara, evo, čuli smo negde Vladimirovo ovo mišljenje, kako je tvoje mišljenje zapravo po pitanju finansiranja? Mislim, uglavnom, raditi na razvoju startupa, razvijati startup, pričati sa poslovnim partnerima, pričati sa investitorima, to je jedan veliki izazov za nekoga ko to radi prvi put, pa da čujem negde i tvoje ovaj mišljenje, da li misliš da nas možda lakše upustiti se u taj proces nego što je bilo, da kažem, nekim prvim inicijalnim startupima koji su nastajali na ovom području pre 5, 10 ili više godina, kako je tvoje zapravo iskustvo kao osnivača? Hvala ti na pitanju. Pa da, pratila sam i zbog stvari koje sam se ranije bavila startup scenu i razvoj različitih startupa. Mislim da u protekle, ajde kažemo, 3-4 godine ta situacija je postala mnogo bolja nego pre tih 5 ili 10 godina. I konkretno kad je naš startup u pitanju, to sam i navela na početku, osim što se pojavilo dosta programa
ajde, takmičarskog duha, gde postoji neki nagradni fond za tu ideju. Pojavljuje se sada i sve više programa koji su akceleratorski, koji nude i mentorski program, gde je jako važno ako dolazite samo sa idejom da se ta ideja potvrdi, da se validira. Da, Vlada je baš pomenuo katapult, kao prvi srpski zapravo akcelerator. I sada katapult, gde smo se mi takođe prijavili kao startup i nadamo se da ćemo taj program dobiti iz prostog razloga što je jako važno i to sam isto rekla da se taj ne prekida taj kontinuitet razvoja. I možda bi zapravo mi kroz program takođe Srbija inovira i saradnju sa vladinim timom imamo tu vrstu, ajde kažem, uvek podrške koja nam je potrebna, da li sa pravne strane, finansijske, mentorske, ali mislim da treba da postoji još jedna, da kažem, neki nadzor za startupe koji postoje u bilo koje sad industrija ili evo, još bolje ako budu definisani kroz klastere, da se sistematski prati taj njihov razvoj i ako oni stvarno ispunjavaju sve te korake, onda bi nekako to finansiranje i trebalo bude zagarantovano kroz određene stepene dok ne budu spremni za bilo koju vrstu investicije, angel investitora ili VC fondova. Tako da mi se ne žalimo, mi sad imamo tu podršku, ali generalno pričam o nekom pristupu koji bi značio, pretpostavljam, i svim drugim startupima. Da. Navelo me na razmišljanje ovo što si malo čas rekla, jer kao, pa 10 godina evo, već radim u netokraciji i znaš kao, ne mogu da nabrojim kao koji su to startupi, kao, koja je to jedna ono nit startupa po kojima se Srbija definiše. Kao, s jedne strane imamo neke sektore koji su jaki, poput blockchaina, poput gaminga, da. Ali ako baš govorimo o tim industrijama gde zapravo naši startupi nastupaju, to je jako teško negde klasifikovati i zato zapravo taj čitav pojam super klastera ima smisla, ali dobro, pričat ćemo o tome malo kasnije. Vlado, gde startupi zapravo najviše greše kada je finansiranje u pitanju? Da li negde ne mogu da odrade dobru valuaciju, da li imaju možda neke nerealne uslove, da li dalje misle da je njihova ideja najvrednija stvar, a ne zapravo tim koji će, da kažem, da izvrši tu ideju, koje su to neke, evo potrebit ću ovaj izraz, nečije bolesti zapravo koje srpski ovaj startupi i dalje prave? Pa, pre nego što bih došao na sad ova specifična podpitanja, ja bih dao odgovor na jedno malo generalnije pitanje gde startupovi sada greše, u Srbiji najviše. Imate situaciju da u poslednje 2 godine zaista se startup scena u Srbiji poprilično ubrzala i imamo i mnogo više uspešnih startupova i mnogo više rundi finansiranja i danas je situacija takva da gotovo svi osnivači startupova od svoje prve runde finansiranja su mileneri, naravno ako njihov startup preživi i da kažem uspeju da naprave neki exit već možda u drugoj, trećoj rundi. Tako da od prve runde finansiranja zaista oni koji ih finansiraju često imaju i velika očekivanja da će taj startup u jednom razumnom roku uspeti da dođe do proizvoda koji će početi da se prodaje nekim kupcima. I ono da startupi često greše jeste da misle da sve mogu da urade sami, a to zaista nije tako. Meni se svidao BabyFM zato što je to jedan vrlo multidisciplinaran tim, da imamo i IT-evce, da imamo da kažem i lekare i da imamo nekog kao Tamara što je imala već nekog iskustva u biznisu. Pa to je to spoj ono akademske zajednice, yes. Ono, medicinske struke i ljudi koji su u IT-u. Zaista savršen ovaj koktel. Jeste. I ne samo da je savršen koktel unutar njihovog užeg tima, nego ono što je vrlo retko što ja srećem u praksi, jeste da je to tim koji je vrlo otvoren i kad si rekao da mi neko ne uzme ideju, svaki tim je mora da bude spreman da svoje misli podeli sa nekom eksternom zajednicom, sa svojim mentorima, sa svojim finansijerima, da bi se razumeli oko njihovog budućeg potencijala, da bi dobili sugestiju kako nešto treba unaprediti i kako bi, da kažem, to unapređenje moglo što pre da se implementira. I upravo, evo, moje iskustvo sa startupima jeste da oni startupovi gde dominiraju IT-evci, inženjeri ili kako već, oni su mnogo više fokusirani na svoj proizvod, a manje na to kako će proizvod objasniti finansijerima, a da ne pričam kako će ga objasniti advokatima finansijera, to je, da kažem, poseban ugao, do toga kako taj proizvod prodati na tržištu. Tako da, evo da kažem, otvorenost ka
nekom drugom mišljenju, otvorenost da se, da kažem, skrene sa nekog inicijalnog puta koji smo zamislili na početak i da se, evo da kažem, proizvod unapređuje iz gotovo nedelje u nedelju je nešto naše startupi moraju da budu spremni, a tu je BBFM zaista pokazao da od neke inicijalne ideje, evo koja je sad, ovo je neka treća, četvrta ili peta iteracija proizvoda koji je sve bolji, bolji i bolji. I još jedna stvar koju pored ovog pristupa finansiranju ja pokušavam da ovako nagovorim BBFM, a to je da u okvirima koliko je moguće što proizvode, izbace proizvod na tržište i da on se nađe u rukama prvih korisnika. I evo, da kažem, konačno smo sada na pragu toga, verujemo da već u januaru ili početkom februara ćemo imati prve korisnike proizvoda, a često osnivači čekaju da njihov proizvod bude, neću reći savršen, ali bude dovoljno dobar, ali ta granica da je on dovoljno dobar, ja mislim da treba da se malo spusti i o tome sud mogu da daju samo korisnici. Tako da osnivači ne treba da ovako suviše odugovlače, nego da kažem da izbace svoj MVP. Ne treba previše da glancaju proizvod. Jeste. Ja sam, da kažem, zaboravim sad ko je to rekao, ali jedan uspešni snivač je rekao, treba izbaciti MVP u trenutku kada se gotovo sramota što ste ga nekom drugom dali na korištenje. Tako pa da, znači ćeš tada dobiti najbolji feedback korisnika, koje su to stvari koje treba da to promeniš. Da popriješ. Da. I onda na tebi samo da sedneš i da uradiš te stvari. To sve zvuči kao stvar koja apsolutno ima smisla, ali htela sam da te pitam još i da li si možda negde stekao utisak. Zato već dugo godina zapravo pratimo ovaj razvoj srpske startup scene i čini mi se da tek evo u protekle dve godine, baš kako je negde došla pandemija, što je možda i simptomatično, da se zapravo više sa strane institucija i ljudi i organizacija koje se zapravo bave negde ono razvojem i podrškom, podrškom zapravo srpske startup scene, da se više priča o tome koliko je važno da srpski startupi potraže finansiranje, da potraže upravo tu podršku o kojoj si ti pričao i kroz mentorstvo i kroz financije. Pre toga, čini mi se, ali evo ti ćeš me možda ispraviti ili ćeš se složiti sa mnom, da je to neko prevladajuće mišljenje zapravo bilo da kompanije mogu to same da urade, da osnivači mogu sami da negde bootstrapuju zapravo svoju ideju, da ne treba uopšte da pričaju sa investitorima, da je to samo neko gubljenje vremena i da trebaju zapravo samo da se fokusiraju na proizvod, na njegovu prodaju, bez ikakve eksterne pomoći. Da li misliš da i dalje, to se smatraš li, da i dalje možda imamo timove koji bi pre da ostanu u 100% vlasništvu svog proizvoda, da nemaju nikakvu eksternu pomoć, da idu, da kažem, tim nekim nestandardnim zapravo startup putem, ili danas, evo, kraj 2021. godine, se zapravo negde promenila ta poruka koju mi kao startup zajednica šaljemo ili odašiljemo ili kako god? Pa ja mislim da je to, ili da kažem, lažna dilema ili pitanje šta je starije, kokoška ili jaje. Pre dve godine mogli ste da želite koliko god hoćete da dobijete neko ozbiljnije finansiranje ili da kažem i grantovi su bili ograničeni i opet što se tiče VC fondova u Srbiji ste imali, kao što sam pomenuo, samo 20 Hub Ventures, South Central Ventures i kad završite dva sastanka sa njima, tada su investitori bili poprilično obazrivi prema Srbiji kao investicijom destinaciji i tada se zaista možda samo jednostavno nije isplatilo da startupovi troše suviše vremena i energije da dođu do eksternog finansiranja. Danas kada su, da kažem, i grantovi s jedne strane i investicije od strane poslovnih anđela i lokalni i regionalni VC fondovi tu, danas vam onda treba mnogo manje vremena i energije da utrošite, da pričate sa njima i veće su šanse da ćete dobiti finansiranje. Tako da, imajući u vidu da svaki startup se ne takmiči samo sa sobom, već je, da kažem, globalna konkurencija tako velika i jaka, a tu nisu bitne nedelje i mesece, tu je možda svaki dan bitan kako doći do prvog korisnika u svom okruženju ili u svojoj zemlji, kako doći do prvih multinacionalnih korporacija koja mogu biti partner za neku globalnu ekspanziju, jer kada dođe prvi startup i dobije ugovor s nekom multinacionalnom kompanijom, onda možda nema prostora za drugog. A da bi vreme do kada vi možete izbaciti dovoljno dobar proizvod se skratilo, onda zaista vam je potrebno finansiranje. I evo ja zaista pratim BBFM dve godine i znam koliko je u 2020. svaki korak bio spor.
evo već ove godine kada je Tamara pre svega mogla da od ovih inicijalnih grantova se u potpunosti posveti, zaposli u firmi BBFM, koliko su se stvari sve ubrzale. Tako da, evo, ja mislim da je to zaista lažna dilema. Ako startup timovi mogu da dobiju neko eksterno finansiranje, to svakako treba da urade, jer oni će kroz jednu, drugu, treću ili četvrtu i petu rundu finansiranja na kraju opet ostati možda većinski ili oko 50% vlasnici svog startupa, a startup koji vredi par desetina miliona i vi ste samo 50% vlasnik, to vam je opet mnogo bolja situacija nego ste 100% vlasnik nečega što niti ne generiše prihode i što će silom prilika u nekom roku izumreti. Da, ne bih se mogu složiti više sa tom mojim pričom. Ali evo, kad si već spomenuo negde zapravo da kao startupi treba da rade na tom i da dođu do prvih korisnika, da zapravo treba da prodaju, da šipuju svoj proizvod, da malo možda Tamara popričamo i o biznis modelu. A opet, pripremujući se negde zapravo za podcast, skapirao sam zapravo i kako proizvod radi, ali kao kom je on zapravo namenjen, kao kome vi planirate da prodajete taj proizvod, ali klinikama ili mamama i tatama, negde da kažem kao na ličnoj osnovi, nešto će korisnici moći da kupe u apoteci. Kako ste zapravo zamislili ovaj biznis model i da li je možda i tu bilo nekih promjena od inicijalne ideje? Pa svakako da je bilo, da, kao što je Vlada pomenuo malo pre, i što se tiče samog proizvoda, bilo je dosta izmena, naravno na bolje, jer kada vidite neka rešenja koja će dosta toga da unaprede i opet da se razlikujete dosta od konkurencije i da budete unikatni, naravno da ćete to prihvatiti. To jeste opet rizik vremenski, zato što produžavate taj period do nekle razvoja ponovo i testiranja samog proizvoda, ali kada znate šta je ono što vas čeka ispred i koji je vaš cilj, onda to nije toliko strašno i kada možete da obrazložite u krajnjoj liniji onim ljudima koji vas neki način finansiraju i kada vide da će iz toga izaći mnogo bolje rešenje, to je onda odlična stvar. Što se tiče biznis modela, isto tako, kad si pomenuo otvorenost, dešava se možda i mi zaista nastupamo otvoreno i želimo da čujemo mišljenje, u ovom programu smo stvarno sarađivali sa brojnim još mentorima i iz inostranstva. Su ljudi generalno otvoreni, mislim, kada im priđeš, pošalješ neki email ili pozoveš telefon, su spremni jesu, i posebno kada se javljaju ti mentori, ajde da kažem iz tako zvanog sa zapada, iz Britanije, Nemačke, Francuske, Španije, možda zato što su oni već dug period u takvoj vrsti sistema i rada sa startupima, i onda nam je drago što su uvek su spremni da izdvoje svoje vreme, zna se koliko je vremena, uvek ima malo, tako da to jako nam znači, ali isto tako smo dobili jedan savet da čujemo svako mišljenje, uvažimo, ali opet da vidimo šta je ono što je zapravo naš put i šta je ono što nama, da kažem, igra u ovom trenutku. I dobra stvar pokretati startup iz Srbije, osim što jeste malo tržište i svi se znaju, što je to zapravo jedan testni ekosistem gde možete sve procese da ispitate, da dobijete feedback i da prodate proizvod, da vidite kako šta funkcioniše i da sve te informacije koje imate na jednom mjestu onda pokažete investitorima ili nekim drugim opet fondovima, i to je dobra strana. I što se tiče samog našeg proizvoda, mi smo gledali zapravo koje su sve potrebe. Mi jesmo krenuli od toga da je roditelj, odnosno njegovo dete i zdravstveno stanje njegovog deteta na prvom mestu i da ćemo se obraćati roditeljima pre svega, ali evo, na primjer, kada smo odneli proizvod na kliniku i razgovarali sa prvim pedijatrima, mi smo od njih čuli da je taj sistem neophodan i na samoj klinici, što je takođe još jedna niša za razvoj i za primjenu našeg sistema. Da, i otvara opet ono B2B prodaju kao jednu jako bitnu stavku. Ali smo isto vreme vidjeli da roditelji su dosta upućeni naravno u tom procesu na pedijatre i da im je njihov odgovor jako važan u tom trenutku i da proizvod zapravo može da bude u ovoj prvoj fazi upravo
prodat, preporučen, da tako kažem, od strane samih pedijatara. I u ovoj situaciji, ako imamo jednu privatnu kliniku sa određenim brojem pedijatara, klinika može da otkupi određeni broj uređaja, da ga pokloni svojim pacijentima, ali da tu cenu otplati kroz video konsultacije i konsultacije za samu temperaturu, zato što uređaj zapravo omogućava da se eksportuje izveštaj o temperaturi u poslednjih sat vremena, 24 sata, i na njemu se vidi efekat leka, zato što vreme kada je unet neki lek i kako se temperatura kretala od te tačke nadalje, se takođe vidi na tom grafikonu. I to je jako važno i za dijagnostiku. Naravno, pregled mora se završiti na klinici sam, ali za neka urgentna stanja i očitavanje uopšte koja je vrsta infekcije u pitanju, da li je bakterijska, virusna, to bi Ivan bolje objasnio kao lekar, se takođe vidi iz tog grafikona temperature. Tako da smo dobili povratnu informaciju od privatne klinike sa kojom su sad razgovarali Baden Belmedic, da im je proizvod jako interesantan, da su spremni oni da ga testiraju u tom prvom nekom kliničkom smislu i da razgovaramo dalje za komercijalizaciju, a potom da proizvod bude dostupan i roditeljima kroz apoteke ili kroz web shop, a koji će opet moći da naravno kontaktiraju pedijatre i putem aplikacije, ali i da pošalju izveštaj sa aplikacije svom pedijatru. Svako u pitanju jedno veliko i ovaj bitno ime, makar ovde na teritoriji Srbije. Ono što me još zanima je, evo sad si me malo zaintrigirala, zapravo si spomenula da osim te, da kažem, komponente samog merenja, imate zapravo i tu, da kažem, kao komponentu video konsultacije, pa ako možeš malo da nas uputiš u to, kakve to se još mogućnosti vaša aplikacija, to je vaš servis nudi? Da, mi smo razgovarali sa jednim timom vezano za integraciju koja već razvija taj deo koji je vezan za telemedicinu, tako da nije nužno da mi razvijamo ceo taj sistem, ali postoji još jedna kompanija koja je takođe razvila dodatne servise uz video, poziv i chat, tako da ono što će biti dostupno kroz tu integraciju jeste da roditelj može da zakaže, da kažem, u kalendaru taj video pregled kada je najbliže dostupan, ili da pozove ako je urgentno stanje, ali takođe i na aplikaciji da vidi koji su pedijatri najbliži u njegovoj lokaciji gde se on nalazi i da zakaže taj pregled. No, to zvuči zaista cool. Još jedno pitanje imam za tebe. Ok, pričali smo negde o biznis modelu, pretpostavljam, mislim, i sama si rekla da je Srbija pogodno tržište, pogodno tle zapravo za testiranje proizvoda. Da li postoje neke ideje da se sa proizvodom izađe i na evropsko tržište, mimo srpskog, dakle možda čak i na američko tržište? I opet moram da te pitam, pošto ništa apsolutno ne znamo o tom procesu sertifikacije, da kažem, pribavljanja svih tih nekih dozvola, kako to izgleda u Srbiji, kako to izgleda u Evropi, kako to izgleda u Americi, koliko je taj proizvod komplikovan, a razlog zašto te to pitam je sve to što mi je jako interesantno da se upravo jedan ovakav proizvod razvije u Srbiji, nekako nikad ne bih pokazao da smo mi kao neko tržište za razvoj nekih jako, jako cool i inovativnih healthcare proizvoda. Da, mi jesmo naravno krenuli sa tom idejom da postanemo globalni proizvod, da li tako što ćemo ga sami razvijati ili uz neke partnere koji će se pojaviti u budućnosti za ta tržišta koja su nam interesantna. To je otvoreno pitanje kao što smo malo pripomenuli, ali što se tiče samog proizvoda, evo primer, Ivan kada je o tome razmišljao i pre nego što je nastao tim, ta nije bilo konkurentskih proizvoda, sada postoji 3-4 proizvoda uopšte globalno kako smo istraživali tržište i oni nisu mahom ni dostupni na našem tržištu ili jesu kroz neki Amazon ili eBay, ali na evropskom tržištu zapravo ne postoji, da kažemo, neki dominantan proizvod tog tipa, postoji u Americi, ali opet ne sa svim ovim komponentama koje smo mi planirali, a naplanirali smo ih i na njihovim greškama i na njihovim nedostacima, tako da
To je to u idealnom smislu. Dakle, naš sledeći korak jeste priprema C znaka za izlazak na evropsko tržište, a potom i za američko tržište, gde takođe postoji mogućnost da se pojavimo kao electronical device, a ne kao medical, mada to takođe ispitivanje znači, same... Znači, onda ne morate, da, kroz FDA idete. Da, same regulative i da, FDA-a, ali to je još stvar koju treba detaljno da izanaliziramo. Što se tiče evropskog tržišta, ono što sve pripremamo sad, uključujući i dokumentaciju za sam proizvod, kliničku studiju, to je sve dokumentacija koja nam je potrebna za C znak. Ali kada govorimo o razvoju inovacije oblasti medicine u Srbiji, mislim da isto ima dosta kočnica što se tiče same regulative i administracije na koje se žale i svi ostali sa kojima smo razgovarali, koje su već krenuli u razvoj pre 3-4 godine. Kod samog tog regulativnog dela, ne znam da li da navodim sada, ali svakako o problemu treba govoriti da bi se on rešio, da bi se pronašlo rešenje. Tako da kod naše agencije koja je zadužena za lekove, medicinska sredstva, postoji jedan, da kažem, inertni sistem usporen koji ne može da podrži često ni taj, da kažem, dnevne potrebe farmaceutskih ili kompanija koje rade medicinske uređaje, a kamoli startup inovacija gde je potrebno brzo odreagovati i doneti odluku. Koji verovatno imaju i manje budžete za... Tako je. To jeste jedna od kočnica sa kojom se ne mi, nego svi susreću i šteta bi bilo da se to ne ubrza na neki način, ne na uštrb kvaliteta naravno, ali da mi ne kažemo sutra, moramo ipak preskočiti Srbiju jer nam se ovde razvoj oteže zbog, na primjer, neke potvrde koje treba da dobijemo par meseci, pa ćemo ići sad odmah na neko drugo tržište. Tako da, da se ne bi te stepenice preskakale, mislim da... treba da se vodi račun. Tu se negde svi nadamo i uzdamo zapravo da bi ovaj model superklastera, ukoliko se, da kažemo, medicina možda odabere kao jedno polje za podršku, da će možda te neke stvari moći malo sa strane države da se ubrzuje ili makar da skrenemo pažnju kao zajednica na njih. Sam pomenula si malo čas i vladino uključivanje u vaš projekat, pa želim možda malo da pričam i o tome. Kada ste zapravo vladu upoznali, ako se ne varam upoznali ste nekako kroz projekat Srbija inovira i da kažem koja je negde vaša zapravo uloga bila u tom kompletnom projektu i kako vam je vlada tačno pomogao u svemu tome? Da, evo vlada u stvari rekao malo pre, to je bilo u stvari skoro 2 godine ima od tog marta, kroz takmičenje koje je bilo u Naučno-tehnološkom parku i Imagine IF, gde je njihova kompanija držala predavanje vezano za rečite regulative, za pravni aspekt vođenja kompanije, uređenja tima i kroz program Srbija inovira smo videli da postoji mogućnost da opet sarađujemo sa vladom i njegovim timom za oblast finansija, odnosno kako se proizvod razvija i kako se biznis model menja. Također menjaju se i te finansijske projekcije, tako da ta analiza i planiranje nam je jako bilo važno, a mi nismo imali tu vrstu kompetencije. Tako da njegov tim nam je jako pomogao u tome i na osnovu, mogu da kažem slobodno, te podrške smo sigurno i dobili rezultate na sledećem programu, jer se sve to vrednuje, kako se sve stvari postavljaju, kako su uvezane od finansija do samog proizvoda, izlaska na tržište i sledećih koraka. Hvala. E sad, Lado, zanima me... BBFM je zaista jedan sjajan primer i kao drago bi da evo danas imamo priliku da ga predstavimo na netokraciji, ali šta negde opet po tvojom mišljenju je potrebno zapravo da bismo imali više ovakvih, slobodno da kažem, uspešnih priča na početku, evo da se onako precizno zapravo ovo ogradim. Ovo je bio jedinstven spoj ljudi koji dolaze sa fakulteta, zapravo iz akademske zajednice, ljudi koji dolaze iz te neke tehnološke ili startup zajednice, opet imali su podršku tebe i tvog tima, a baš je bio, da kažem, perfect storm, što bi se možda reklo na engleskom jeziku, ali da to ne bude samo jedan milion, da to ne bude samo jedan tračak sreće koji se desio, pa kao ovo ima jedan ovakav uspešan startup. Šta nam je zapravo potrebno da bismo imali, da kažem, više takvih startupa? Da li je to...
kreiranje upravo tih super klastera koje, da kažem, program Srbije inovira i pokušava negde ovde da kreira, pokušava zapravo da spozna koje su to, da kažem, ovaj, ono, bitne sekcije ili bitni sektori, da kažem, gde domaći startupi mogu da se opet uvežu sa privredom i da rade neke zanimljive stvari. Kako ti vidiš prosto od ovog trenutka dalji razvoj negde, ono, domaće srpske startup zajednice, nazovi kako god? Pa evo, ne bih zaista sada promovišem i da kažem da je USAID bio zaista jedan prorok kad je pokrenuo dva bratska ili sestrinska projekta, kako ćemo ih već zvati, i da bi BabyFM bio samo jedan od takvih uspešnih primjera, potrebne su nam dve stvari. Prva je da se više, ja bih rekao, ne samo mladih ljudi, već i ljudi sa nekim određenim poslovnim iskustvom, iskustvom u nekoj korporaciji koji su nekim 40. godinama, odluči da napusti svoj svakodnevni posao i da osnuje svoj startup. 40. su prave godine za pokretanje startupa. Jeste. I tom pričom se bavi naš sestrinski projekat Preduzmi ideju, a sa druge strane projekat Srbija inovira se bavi sledećim pitanjima, to je kada već imate ideju, kad ste već pokrenuli svoj startup, kako da se svi potencijali Srbije ujedine da taj startup, da kažem, blagovremeno dobije finansiranje, da se spoji sa tradicionalnim kompanijama koje ćemo biti prvi klijenti, da uspe da proda svoje proizvode, da se identifikuju određene regulatorni možda problemi na koje je ukazala upravo sada Tamara, da se ti problemi reše u razumnom roku, da se neko znanje koje u akademskoj zajednici približi startupovima i naravno kada imate sve to u sinergiji, onda uopšte nije pitanje da li ćete dobiti finansiranje ili ne. Onda će se prosto investitori boriti da vam ponude i da kažem što veće rudne finansiranja i da vas prate, da kažem, što češće. Tako da to je mehanizam superklastera koji ćemo mi negovati u naredne 4 godine. I zaista, evo, iskoristio bih sad i priliku da pozovem sve one koji nas slušaju da prate web stranicu Srbija inovira. Uskoro, već krajem decembra, planiramo prve pozive za pilot superklastera i voleo bih da što veći broj, ne samo startup kompanija, nego što i veći broj tradicionalnih kompanija se prosto odluči da od svog nekog ustaljenog poslovnog modela razmotri kako je to sarađivati sa nekim mladim timovima, sa nekim startupovima i šta to za njihovo poslovanje može učiniti, kako oni mogu da budu produktivni, globalno konkurentni, kako mogu napustiti samo tržište Srbije, nego mogu izvoziti onda svoj proizvod globalno. Tako da evo, Tamara je par puta pomenula, ja bih zaista da podvučem važnost u ovoj sad fazi za BabyFM, što je Bell Medic i pre svega vlasnica gospođa Jasmina odlučila, ja bih rekao, vrlo hrabro i vrlo kratkom roku da svoje dragoceno znanje i iskustvo stavi na raspolaganje ovom mladom timu i da u što kraćem roku zajedno naprave proizvod koji će biti, nadamo se svi, i globalno prihvaćen. Da. Slušam te veoma pažljivo i kao sve stvari o kojima pričaš, baš onako kao da čekiramo svaku od onih kućica, sve ovo što si pričao, ovo što je malo čas i Tamara pričala, ali kao upravo, možda malo čak i otrcana reč, ali treba nam jedna takva sinergija i treba nam možda jedno takvo mesto gde se sve te, gde se ljudi, kontakti, poslovne ideje gde se zapravo okupljaju, jer kao gospođa vlasnica Bell Medica možda danas sutra bude ono, odlučila da pokrene i svoj fond za investiranje u neke health tech startupe, mislim, mogućnosti su zaista ono nebrojane i kao samo je pitanje opet koliko ćemo se negde ono zajedno fokusirati da za ove stvari radimo ili ćemo nastaviti po ustaljenom modelu, a nadam se da nećemo nastaviti po ustaljenom modelu, da i dalje imamo velike kompanije koje su već ono uspostavile i svoje procese i svoje negde znanje i svoje negde ime na tržištu, a opet nemaju taj inovativni moment, tako da definitivno da kažem negde postoji ono velika potreba. Evo još jednom za slušalce i gledalce, znači javni poziv će uskoro biti objavljen na sajtu srbijainovira.rs, link će svakako biti u opisu i ovog videa i ovog audio fajla, tako da svako ko nas sluša ili gleda će moći malo više da se informiše o programu. Tamara, Vladimire, hvala vam puno što ste bili moji današnji gosti, zaista je bilo zadovoljstvo ugostiti vas.
A tebi hvala naravno tamo i tvom timu, želim puno sreće, a s Vladom verujem da ćemo se svakako čuti ili vidjeti možda u nekoj drugoj epizodi, naravno pratit ćemo i Baby FM, očekujem uskoro jednu veliku priču na netokraciji, to mogu sad ovako javno da kažem. A za vas, dragi slušalci i gledalci, želim posljednik, preplatite se na netokraciji YouTube kanal, kliknite na zvonce kako biste dobili obaveštenje o najnovim epizodama i naravno kako biste pratili Office Talks specijal. Još jednom, ovaj specijal podržava projekat Srbija inovira. A toliko od nas u ovoj epizodi, a mi se vidimo naredni put. Ćao!